mleka, skoro gotova, sad dodajemo majonez i stavljamo da se peče. Ovo je sir. Kako da vam ne snimim, ovo su kliješ. Po mom receptu, ovo su kliješ, ljudi. Nemojte da... Roze. E, ljudi, nisam se javljala uopšte. Bili smo do banke, tamo sam ugubila za 40 minuta, sam vodila drugu karticu. Uzela sam roze boje, pokazat ću ovo kasnije. Jer ću ubaciti ovdje, uglavnom. Mogla sam da menjam banku zato što zbog svega ona broja sa Rusijom i naša banka koja je u stvari filijala Ruske. Pa više ne može ni u dolarima ni ništa, sam morala otvaram račun u drugoj banci, sad smo uzeli karticu, došli da jedemo pošto se ništa nisam jela i bila sam bila pregladna i evo kao chillujemo sada. Crpala sam, malo sam bojala. Sve se igra sa lepom. Ne! Dragi moj, Sofija bez toga uradi nešto, ne može, tako da smo sve da promijenimo vizu i idemo uz čaka, kupili smo neke sveće za kuću i idemo dalje po obavezama, dobro smo na kartiću. Vidi, kupili smo još nešto? Vidjet ću to kratko. Očin rijetka, no na to slučaj, jesu vrug što-to nije to, moji što bistrinka vam zamijenili, vi pašli da vojne da vojne. Super. Ja da čitava. I provera druge palete. Da vidimo. Ovo je cijela, ali to vam ćete vidjeti šta imamo. Ovo ću presive. Nije udobno snimat, no what? Pokažem kako to figa otvorio. Ok, eto na každi den. Ovo taki je den. I vzela vot eto, no babše krutaje, smotrite. Vot eto den. Realno, prosto volšebno. Rekomendую, идите покупайте и будем все ярко краситься летом. Либо осенью. Ok, evo ga Urban Decay. Vidite kako izgleda. I evo je ova plava. Top. Uglavnom, eto to je to što sam danas kupila. Ovo je tamnije, pošto imam sve svetlo. Od prilike. I to je to za danas. Vidi, evo uzeli smo ovaj parfum. Miris za kuću, uglavnom. Uzeli smo ovaj veliki. I znaš da smo uzeli ovaj koji se prskarmi tako lakše, imamo jedan koji samo ne može kupiti voda, ali se skoro istrošio. Uglavnom, evno sedimo, hodimo. Filip i ja se mučimo sa stihom. Ja ne mogu vučiti za dobani stih. Ne može da nauči stih. Ja sam mu nacrtala. Kojišini, debilijansni, idiotski stih. Idiotski stih, ja sam mu nacrtala. On kaže da to, šta si ta mama nacrtala? Igor, je to krasiva. I ne možemo da naučimo. Ajde, rijeka, nje, voda pojavljajte, ja sam naučila, voda pojavljajte iz ručika. Ruči po puti sabirajte reka, reka polna vodna beži po prostoru, poka na kanjeta ne vljivajte v more, naučila sam. Ajde ti, ajde, voda. Kurica, usnješ, prema. Ну вообще как приготовила курицу, как расставим. Dragi moji, nisam vam se javljala zašto sam zaboravila telefon kući, oba telefona, znači bravo. Uglavnom, toliko je vruće da ja ne znam kako da vam opišem na 30 stepeni, nevjerovatno, ali bit će danas sutra kiša kreće, tako će biti malo hladnije i nije to loše, zato što je stvarno katastrofa. Ispred bolnice smo, u bolnice tamo muže otišao do bolnice, vidi da li radi pedijatar, pošto nam je lab, evo ga pozadnje, ne znam da ga vidite, nadam se da ne, razboljala se, već dva dana ne. Ne ide u bolnicu, tako da, eto. By the way, stavila sam roze senku, kao što možete primetiti. Malo sam promenila način šminka, tako da nadam se da mi se dopada. I malo ću ga, jel i da plaću? Da, by the way, snimam na telefon muža.
drugima pa a, ovaj, tako da, prebacit ću ovo, pa ću vam ostaviti. Rešila sam da snimam malo ređe, da bih malo više odmorila i nekako mi prija. Ne znam, mislim da nam treba malo odmor. Da nisam se javljala, da se javim gospodinu doručku, da sam daju sam u telefon i idem od Sofije, tako da. Dragi moji, evo sam na fabrici, idem da snimim ovde neki maleni reels. Ladno spava u autu, tako da neću baš da ulazimo. Vrata su mi otvorena, Sofija je pala, samo da se nije tresno. Dobro! Dobro je. Bravo. Vrata nam je pala, doći. Dobro, nema ništa. Ajde, idemo šetati. Idemo da šetati. Da vam se javim, ne smem da snimam da se ništa ne vidi. Znači, ne znam kako će ispasti ovaj deo videa, ne znam koliko imam za vlog. Mislim, imam jako malo, bez potrebe šminke, kosa mi je cela u ulju. Uglavnom, što se danas dešava, muž pravi kazan kebab. Napolju je, lavi pam, napolju je katastrofa vreme, sad ću vam... I dragi moji, kazan kebaba i moj muž, Hugh Hefner, ali ne pokazujemo muža. Muž mi je Hugh Hefner. Kako je stari? Nije stari! Nije tamo polani. Ajde da objasnim zašto je Hugh Hefner, zato što je u ogrtaču i patikama. Ja sam isto kao kreten obučena. Ovo sam isflekala, juče sam davala lavu sirup, ali zaboravila sam glavno divno. Sada ćemo da stavimo krampir. Ovo je govedina, da što? Govedina? Kakav kuvar mi je muž i biznismen i kuvar i sve živ. Ja kažem, nema materijal uopšte za snimanje i onda muž pravi ovo jer je rekao minimum, nismo davno. Ušto je dobro. Napravili smo drugi ovaj, kako se zove, sagradili, vidite. Kako mi zvajca ovo teta? Kazan. Nije, no je ta kazan, okej, okay, a ovo teta? Što? Pećka, ovo stvari peć koju smo napravili. Nismo mi napravili, ali dobro. Uglavnom, ja vremam. Rekla sad ću vam pokažem vreme, vreme je evo ovako da vidite. By the way, da vidite u čemu sam. Patike imamo, imamo fleku od sirupa i ovo je fleka od sirupa od sinoć. Divno, imamo kuće koje spašavamo, iako je ono već umazano, spašavamo od čega? Od peska, zato što će biti katastrofa, naravno, tako da je kuća kod mene. I ništa, evo sad ovde nam stavljaju ljudi, od njih naravno, ne snimam, stavljaju nam jelke. Da, mislim, jelke, jesu. Uglavnom, ovo su jelke, znači ne jelke, nego one uske, pokazat ću vam kasnije. Uglavnom, eto, to je ono što se dešava, kažem, bez šminke sam skroz. Našta ličim radnjiva, kako je lepo drvo, čekajte da vidite. Ograda nam još nije završena, još ćemo ono gore da je stavljamo, iako ima 5 metra. Ljudi, napolje ledeno, to što sam uzela 3 mi treba, da nema 1, 2, 3. Ljudi, stare jakne, još sam se bukvalno smrzla, uglavnom idemo napolje. Dalje. Što mi je filo, tu je. Meni je testo naraslo, tako da ćemo sada da pravimo uzbekski, uzbekistanski hleb. Čudno se pravi, ako vam bude uspravo pokazat ću vam, uglavnom ne peče se, već isto se peče u stvari, ali ne u redu. Ajde, tako da kažem. Ljudi, znači, jedna strana mi ima brašna, podelila sam na pola, jaje mi treba i treba mi kunžut, ne znam kako se zove na srpskom. Ovo sada možemo vodom, poklopac od ovakve šerpe grejemo, sad ne znam kako se zove na srpskom takva šerpa, ponoć šta je to. Uglavnom, ovo trebamo da zalepimo za zagrejeno ovo, znači prvo vodom pa namažemo, vodom pa tamo zalepimo, pa stavimo ovo i ovo i onda to zatvoramo i tako treba da se peče 15 minuta, sad ne možda što će to da leči. Ovo previše, tako da nije mi skroz ravan krug, ali never mind, uglavnom stavili smo ovako, znači da vidimo na što ovo liči. Ovo je prvi put da ja ovo pravim, tako da nije ravan krug, nije ovo, ali znate, znači uglavnom stavila sam, morala sam sve. Ovde treba malo da se onako kašikom ili nožem malo da se proreže i ovako da se tipa iz udara. Ovako jedno 5 minuta na 9 mi je. I onda okrećemo ovako. Vidjet ćemo da ćemo uspjeti. Hleb se nalazi evo ovako ovdje.
Дедушка, ты за бабушкой поедешь? Она приедет сейчас на такси. Люди, evo što je muž napravio. To je meso. Ovo je u stvari ogroman tanjer. Mislim, ne znam kako da vidite, ovo običan. Ovo je baš ogroman. Dva. Ja pravim sada hleb.